Ljudi, donesite protivpožarni aparat, Marinković kori. Kakva partija Marinkovića, 33 poena. Kasnije ću o njemu, neću sad mnogo o tome, kasnije ću o njemu, fantastična partija i verovatno jedna od svetlijih tačaka kojih nije bilo puno večeras na utakmici, pošto gledali smo bukvalno utakmicu sa, evo sad ću vam kažem, znači sa 59 slobodnih bacanja. Ali kažem, Marinković je vatra večeras bio, Marinković je pokidao, bilo je tu još par igrača, Miller kao i obično navikli smo na njega, Šalić 21, 21 poen, neverovatno. Andrić 10, Williams Goss 8 asistencija uz 8 poena i 8 skokova. Jedna veoma, veoma dobra all-around partija. I približno jedan od najboljih, hajde kažem, po indeksu u ekipi Partizana. Sa druge strane, u Zadru opet smo imali dosta raspoložene igrače, pre svega Božić sa 29 poena i najvećim indeksom na ovoj utakmici, verovali ili ne. Takođe, Špralja sa 16 poena, Krajina sa 15, Ivanov sa 11, Knowles sa 14 i zaista neverovatna utakmica, kažem, dosta raspucanih igrača, ali nije to bilo mnogo raspucanih igrača zato što su oni ne znam kako dobri poenteri, već jednostavno ili uopšte koš geteri, ne samo, ajde da kažem, nisu samo dobri šuteri, ono sa distanci i tako dalje, nego uopšte dobri koš geteri. Uglavnom, problem je bio u odbranama. U tome što su odbrane pucale na sve strane, Partizan je očajno branio odbranu od pika i tu se vidi taj neki nedostatak pripreme pred svaku utakmicu, gde Muta ipak mora mnogo, mnogo bolje da spremi svoje igrače. Pre svega na treningu mora da utvrdi način odbrane, znači ne može Miller ceo meč da brani ispod pika igrače koji su generalno dobri šuteri za 3 poena. Apsolutno je nedopustivo da tako nešto radi ceo meč, ajde jednom, dva put, desilo se, tri put, oprostit ćemo mu. Ali da on ceo meč brani ispod pika igrače stvarno koji su cepali za 3 poena, to je zaista, zaista nedopustivo. Takođe, tu je bilo dosta nekih propusta, zašto nisu neki igrači igrali na kraju utakmice, tipa Veličković, koji je danas uhvatio 3 skoka, samo 14 minuta na parketu, i onda kada je najviše trebalo da, kada je najviše trebalo da neko skoči, da hvata tu loptu, pogotovo na završnici utakmice, gde znamo da je Veličković jedan od igrača koji najbolje igra te završnice, on sedi na klupi i ne radi ništa. Čak nije ni bodrio igrače, koliko sam mogao da vidim. Ono, ustane, vikne nešto i tako dalje, ali nije to to. Bez obzira što mu nije dan, bez obzira što možda nije dao neki preterano veliki broj poena, on nije imao previše grešaka. A i opet, može da mu se kaže, nemoj da diraš sad loptu, samo skači, samo odigraj odbranu i on bi to sigurno ispunio mnogo bolje nego što je, ja kažem, odradio Andrić čuvajući visokog igrača. Zaista, malo mi je to nije bilo jasno zašto je to tako bilo na završnici utakmice, ali dobro. E sad, što se tiče ovih slobodnih bacanja, zaista, ne znam što više da kažem. Toliko sam toga rekao i za sudije koje, već kako osete jedan, dva faula, bukvalno, znači ono, ceo meč će da dosuđuju neke faulove nenormalne, gde je maltene i nema kontakta, i da ima kontakta, on je mizerno mali da bi se uopšte razmišljalo o faulu, a ne dosudio faul. Tako da, ovo ide u totalno nekom pogrešnom smeru i mislim da sudije nikako ne trebaju da budu u tom nekom fokusu, već da se puste igrači, da jednostavno igraju košarku bez za publiku, ali očigledno toga očigledno nema. Kažem, opet, 59 faulova je opet previše, odnosno slobodnih bacanja, faulova je bilo i dosta, dosta više. Tako da, to je to što se tiče tog dela statistike. Sa druge strane, nije bila baš fluidna igra, ni na jednoj ni na drugoj strani. Recimo, kod Partizana su Amerikanci bili nekako najbolji, kod ekipe Zadra ne možemo da kažemo da se sad neko preterano izdvojio, ajde Bašić je tu imao 5 asistencija, Nos takođe sa 4 asistencije, ali opet nije to to, onako svi su pokušavali nekako individualno da reše i realno Zadar jedino tako može da reše protiv Partizana i to je pitanje da li tako može, ali opet da i naravno radio je onaj pick and roll, jako dobro i tu je Bašić najviše skupio poena, odnosno asistencija. Tako da eto, to su jedini načini kako su napadali Partizan, dok Partizan je imao, kažem, Amerikance koji su bili razigrani, tu je naravno Nigel Williams Goss, takođe tu je bio i Miller koji
je fantastično napadao, ali nije previše dodavao. Dosta timski je danas igrao, dosta je više bio, da kažem, ono usmeren ekipi nego u nekim prethodnim utakmicama, ali opet nije to to kako bi trebalo da bude, s obzirom da je on tu neka zamena Vanja Marinkovića i, da ja kažem, taj neki sekundarni playmaker, odnosno drugi playmaker kada Williams Goss izađe. Što se tiče ovako nekih igrača koji nisu ulazili, Tadić, Aranitović i Pecarski nisu bili uopšte na terenu, Stevanović je dobio samo 6,5 minuta vremena, Tomić samo 3 minute, ali on se baš, ajde kažem tako, unesrećio s ovim faulovima, 3 faula za 3 minute, stvarno preterano. I otprilike najveću priliku jesu dobili zapravo Williams Goss koji imao 35 minuta, Marinković skoro ceo meč, kakva utakmica Marinkovića, ja i dalje ne mogu da verujem. I ona trojka na kraju, mogu slobodno reći za pobedu, neverovatno, zaista, dešavaju se nekad ovakve utakmice i mislim da su čak trebali mnogo više da mu daju loptu u ruke, da šutira, prosto sve što je šutno ušlo je. 6 od 7 za 2, 7 od 8 za 3. Znači, pazite vi to, i nije imao ni jedno jedino slobodno bacanje. Znači, 6 od 7 za 2, 7 od 8 za 3. Neverovatno, prosto neverovatno od igrača koji nije... zapravo da, ovo je u stvari taj neki pokazatelj njegove nekonstantnosti. Nadamo se da će ovako ostati, ono, ne znam, par utakmica nakon ove, ali nije realno da to bude cele sezone i to je zapravo taj njegov problem. Jer realno, mladi igrač, i to je problem skoro svakog mladog igrača, ta nekonstantnost, to će godinama da se ispegla i bit će svakako bolje. Ali dosta raduje to što je postigao ovakvih 33 poena na ovakav način, jer vidi se da je dosta radio i zaista drago mi je da vidim Marinkovića koji je ovako raspoložen. Čekali smo to jako dugo i konačno smo dočekali. Mislim da je to u radu zbog toga što radi sa Mutom Nikolićem, koji mu daje dovoljno veliku priliku i upravo sada dolazi... da kažem u prvi plan ono što sam pričao vezano naravno za Partizan, da Muta Nikolić voli da pusti igrača da odigra pa i celu utakmicu ako treba, ako je on to večer raspoložen. Jedini, eto kažem, problem što nije imao previše loptu u svojim rukama Marinković, to jest imao je onoliko koliko je poena dao. Da je imao malo više loptu u rukama, sigurno bi to bilo dosta, dosta bolje. Što se tiče odbrane, da li mogu da pohvalim nekog igrača u Partizanu? Jako teško. Jako, jako teško. Kažem, odbrana od pika jeste najveći problem i gledat ću u narednih par dana da izbacim onako taktički gledano te neke probleme kod Partizana, kako oni loše brane odbranu od pika i kako bi trebalo da je brane. Mislim da bi to moglo bude zanimljiv klip, tako da ostanite uz kanal i valjda ću izbaciti to u narednih par dana, ne mogu da vam obećam ništa, ali... to je bilo to što se tiče uopšte analize Partizana, nisam previše htio da se osvrćem na igrače, napadački su svi bili jako dobri, defanzivno nisu bili jako dobri, da ne kažem bili su loši, tako da nema tu šta mnogo da se još doda. Naredne utakmice u ABA ligi Partizan igra, sad ću vam kažem, protiv Igoke i to u 9 sati narednu subotu, dok... Zadar narednu utakmicu igra protiv FMP-a od 6 sati u ponedeljak. Tako da to je bilo to što se tiče ovog klipa. Dajte mišljenje o utakmici u komentaru, lupite like i do narednog puta. Sportski pozdrav!